I sad obećao sam i obećanje ispunjavam u ovom trenutku. Gospodin Aleksandar Ivković, direktor marketinga Beogradskog sajma. Dobar dan, dobrodošao. Poštovanje, bolje preko vas puta, našao. komšija, Pa samo jeste, preko eto, puta komšija. i eto smo mi... A Tako nikako je. se da se nešto druge... Prvi put je tako u ovoj emisiji? Pa prošle godine, prvi put ove godine. Prvi Prošle put ove godine smo godine. se malo družili, Nešto malo. nešto malo, ali dobro, evo, razlog više da ova kafica i ovaj Sada, časkanje bude prijatno. Da li je bolje vaša i ova ovde naša? Sad ćemo da probamo. Bolje vaš. Idemo kod vas da pijemo kafu. Šalim se, naravno, kafe su super, ali ono što je još lepše jeste priča koju ćemo danas da vodimo. Pre svega o sajmu koje je, sajmu automobila, sajm je tu pred nama, non stop je tu ispred nas, ali, odnosno preko puta nas. Ali ono što se događa unutar tih kupola i okolo po onim placevima i u okruženju, to je ono važno i sada ćemo o tome da pričamo. Ja mislim sa čovjekom koji je najmerodavniji u tom smislu, jer ako je išta tu važno, to je neka vrsta marketinga u svakom smislu, na svim mogućim nivoima, da. Kada se o tome priča. Pa dobro, jeste nekako, čim se pomene sajam, jasna asocijacija na marketing. Odmah. Naravno, tu su ove kolege koje rade u organizacionom timu i koje organizuju te manifestacije. Evo, mi smo od početka godine imali jedan jako uspešan sajam turizma, najuspešniji do sad po svim kriterijumima. Sajam turizma ima jako veliki odjek i u javnostima i jednostavno zabeležili smo rekordnu posetu i ljudi iz inostranstva, što je jako važno, jer znate kako, u redu je da, na primjer, svako ide na odmor, idemo na more i tako dalje, ali ajte da probamo da nekako generišemo da te neke ljude koji su u okruženju, da ih dovučemo u Srbiju, jer Srbija je zaista jedna jako lepa zemlja i da pokušamo da privučemo neki novac ovde u državu, jer će onda svima biti bolje. Normalno će svima biti bolje, naravno se potpuno slažem, ne samo ja, nego svi se slažemo da je naša zemlja prelepa, jedan biser na ovoj planeti koja se zove zemlja i imamo sve. Eto, na tom relativno malom prostoru zaista imamo sve, osim mora, a i mora imamo u okruženju. Tu Kad su želimo mora, mi ćemo da odemo na more. E, gde? To ćemo posebno. Evo, pa evo puče bomba u Ankari, pa... Nekako se sad tu sticajem okolnosti ovih političkih i terorističkih i migrantskih, malo se menjaju tu neke stvari. Tako da se je tu nekako suzila broj zemalja kad je ta ponuda u pitanju. Da, nažalost, eto, desio se taj incident u Turskoj, ali ajte opet malo neku vedriju stranu da okrenemo priču. To je život. Kad već smo već pomenuli sajam turizma, video sam pre neki dan, odnosno pre nekoliko nedelja da neke agencije daju, naravno to su njihovi verovatno turski partneri, napravili taj marketinški slogan da porodice sa decom do 35 godina imaju gratis smeštaj. Nažalost, izgleda da se malo i Turci šale sa nama, ali to je to slika i prilika. Ajmo da pogledamo malo kako je to izgledalo. To je broj 3, malo pokrivalica, da vidimo taj naš sajam turizma koji je 2016. godine okupio preko 110 izlagača. Ali, boga mi, ne samo naših, nego i stranih, je tako? 1100 izlagača. Je tako? Da, šta sam rekao? 110. Pa dobro, i to nije malo. Ali 1100 je već mnogo bolje. 1100 izlagača iz, čini mi se, 35 zemalja. Broj 3, draga režio, slobodno vi to nama. Pustite se malo tona, eto. Aleksandre, kako komentarišete ove slike? Epicentar, turistički epicentar u tom smislu, svaki sajam, pogotovo sajam turizma i sajam automobila, na neki način se izdvajaju. Je tako? Pa jeste, generalno to su naše manifestacije koje privlače, ajde da kažem, i najveći broj onih običnih posetilaca koji dođu da za svoju neku korist, da naprave sebi neki najbolji izbor, da li je to putovanje, da li je to neka polisa za osiguranje, naravno i automobil. Jednostavno, lokalno tržište je tako i narod u Srbiji je naviko da... Joj, volimo mi, da naš narod voli automobile. Jeste. Voli da se baškari negde ovako na nekom... Jeste, još kad bi mogao, eto, da prvo kupi neki aranžman povoljan, pa onda da kupi automobil, pa sedne automobil i ode lepo... Pa ima i toga. Pa ima sigurno, ima sigurno. Ima sigurno. Evo, interesantna priča, Iran. Iran, da. Šta nude Iranci? Meni se čini da je Iran da se poprilično otvorio ka svetu, što u nekom tom ekonomskom smislu, naravno i turizam je povezan sa tim, ali definitivno se otvorio i ove godine će Iran, na primjer, biti zemlja domaćin sajma knjiga, što je onako jedan... Nas? Da, kod Stvarno? Nas, tako je.
Što je onako jedan interesantan podatak, tako da mislim da se definitivno prilike u svetu menjaju, eto nešto što smo do juče zamislili da je potpuno nemoguće imajući u vidu to podneblje gde je Iran i okruženje njegovo, eto, jednostavno može se kad se hoće i kada ima neki normalni ljudi kada upravljaju državom, onda očigledno da se može. To je sve moguće. Slovenci su ove godine bili domaćini, ko domaćini? Jeste, da, pa dobro, da, sajam turizma definitivno svake godine ima zemlju partnera, ove godine je bila... Tako je, zemlja partnera, dobro ste... Da, domaćin je naravno Beogradski sajam i čitava država Srbija, ali država partner je bila Slovenija i oni su se predstavili na načine koji već znaju i umeju i oni jednostavno imaju taj neki zimski turizam, imaju taj jezera, planine, malo nešto mora. Bolje mi, više od nas. Da, pa više od nas. Ali im je fokus definitivno na planinskom turizmu i na tim nekim stvarima koje prate tu taj segment. Grčka od uvek dobra destinacija kada je naš narod u pitanju. Pa jeste, Grčka tradicionalno i što se kaže kontinentalni deo ostrava, pogotovo lepa ostrava. Jednostavno, možda najbliže Crna Gora, verovatno isto ove godine će biti aktuelna s obzirom da je Turska, imate probleme, pa narod je onako više se okrenuo ka nekim sigurnijim destinacijama, ajde tako da nazovem. Vidimo tu, dakle, sada bilo je tu zaista interesantno, Abu Dhabi, Etihad, Air Serbia, sve to nekako bilo povezano, bilo je puno ljudi, bilo je šareno, bilo je lepo, bilo je uživanje. Svaka čast organizaciji, zaista to mislim. Jeste, definitivno ove godine sajam turizma je potukao sve rekorde po svim kriterijumima. Bilo je tu i egzotičnih destinacija koje nismo sad videli u ovom prilogu, ali evo Albanija se pojavila isto tako sa svojim štandom. Rusi su najavili za sledeću godinu jedan onako fascinantan nastup, tako da vidjet ćemo sledeću godinu. Crna Gora je sledeće godine zemlja domaćin. Ali Rusija nam je najavila onako jedan... Pa dobro, oni samo Petrograd, odnosno Petersburg ili Leningrad, da samo to dođe, to čudo od grada, sa svim svojim spomenicima, kulture i ostalim... Pa jeste, Rusija je prosto jedna država koja ima verovatno sve živo, možda nema, more u smislu koje smo mi navikli da ga ima, ali ima verovatno sve ostalo. Gospodine Ivkoviću, predlažem da sada pogledamo reportažu koju su naši dragi prijatelji gospodin Brkić i gospodin Pera napravili i da vidimo, Nikolić, da vidimo nešto što se dogodilo kao svojevrsna najava predstojećeg sajma automobila, Press Rally. Dakle, ove godine tandem Pavlovića se opravdano izostao, ali prošle godine, boga mi, ženski deo tog tandema je osvojio treće mesto. Svega mi, imamo diplomu kod kuće, zalepili smo na zid. Ajde da pogledamo kako to izgleda. Tako je, da pogledamo tu reportažu. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin zahvalio se organizatorima što su osobama sa invaliditetom koji su u trci učestvovali u prilagođenim automobilima omogućili da pokažu kako se bori, živi, takmiči i pobeđuje ono što svima deluje nesavladivo. Ovo su hrabri ljudi. Kako voze, ne znam. Da li će biti brži ili spori, stvarno ne znam. Ali znam da će dati sve od sebe. A to je valjda ono što se računa. To je valjda ono što razlikuje jednog čoveka od drugog čoveka po tome što si dao sve od sebe i što ovi ljudi imaju hrabrosti da daju sve od sebe. I hvala vam što ste im to omogućili. Pogledajte njih i kad se uverite u njihovu hrabrost, vidjet ćete da svi mi treba da budemo malo bolji ljudi. Vulin je rekao i da je vlada Srbije ove godine obezbedila više od 700 miliona dinara za subvencionisanje zapošljavanja osoba sa invaliditetom i pozvao poslodavce da iskoriste te subvencije i pomognu da se ti vredni i hrabri ljudi zaposle. Ja bih još samo želeo da najavim da ćemo mi u ovoj godini Automoto Savez Srbije zajedno sa ministarstvom ministra Vulina na inicijativu lično njegovu
zaista pokušati da olakšamo i da doprinesemo osobama sa invaliditetom da se osjećaju mnogo bezbednije i da upravljaju mnogo lakše svojim vozilima u saobraćaju. Trku su organizovali Udruženje novinara Srbije i Beogradski sajam, a Nino Brajović iz tog udruženja rekao je da je današnja trka za sada najuspešnija jer je okupila 60 učesnika. Ove godine uvodimo, i to će biti tradicionalna kategorija u kojoj će se takmičiti osobe sa invaliditetom. Želimo da pomognemo tim ljudima, da se iskažu dakle i u ovoj disciplini. Januš Nađ, ratni vojni invalid prve grupe, rekao je da mu je bila velika čast da učestvuje u trci, a još veća što se ministar Vulin vozio sa njim u automobilu. Obišli smo ceo krug i iskoristio bih ovu priliku da se zahvalim gospodinu ministru što je potpisao i samim tim omogućio najteže stradalim ratnim vojnim invalidima da dobiju specijalna kolica koja će im omogućiti da produže svoj životni vek. Nađ mu se zahvalio što je potpisao i omogućio najteže stradalim ratnim vojnim invalidima da dobiju specijalna kolica koja će im omogućiti da produže svoj životni vek. To su kolica od životnog značaja za te ljude i to je nešto što je urađeno u Srbiji prvi put. Nigde u celoj bivšoj SFRJ nije se tako nešto desilo, rekao je Nađ. Dakle, od ove godine još jedna kategorija, osobe sa invaliditetom će imati posebnu kategoriju u okviru press release-a, već od godine, je li tako? Jeste, ove godine, na to su organizatori posebno ponosni, znači nova kategorija takmičenje osoba u vozilima prilagođenim za osobe sa invaliditetom. Čak 12 takmičara je startovalo u toj kategoriji, stvarno onako, baš smo bili ponosni na sve to. Ta energija neka koja je vladala juče, odnosno u subotu na Beogradskom sajmu je potpuno neverovatna i vreme nas je poslužilo bilo, tako da su svi uslovi su bili jako dobri za jedan, da kažem, simboličan početak sajma automobila kao svojevrsna najava, jer je za nas praktično taj sajam automobila počeo u subotu. Počeo subotu, a evo, ovo su, što vidite, tri puta po dve, vidite, po dve, sve duplo, deta, evo ga, tri puta po dve ulaznice za sajam automobila i ako se budete javili i poželjeli ovo, onda ćete dobiti i moćete to da podignete ovde kod nas u televiziji i da budete gosti Beogradskog sajma automobila. Tako je, sajam počinje u četvrtak za posetioce do 23. marta. Izvolite, dođite. Evo, ali da se javite prvo. Evo, već se neko javlja. Dobar dan, izvolite. Odakle zovete? Halo, dobar dan. Zovem Smiljakovca, vaša komšinica, stalna gledateljka. Slušajte, htela bih prvo da pozdravim vas, poštovani. I najbolji ste voditelj i gosta sajma. Ja sam u mladosti radila na sajmu. Baš automobila i posle preko firme. I mogu dobiti karte? Može. Kako je vreme na Miljakovcu 3? Kao i ovde u centru. Da. Gde ste vi sada? Pa sad, kod ćerke. Pa to mislim, a gde, u kom delu? Zemun. U Zemunu ste, tako, dobro. Draga, je bivša komšinica ili sveža, još uvek komšinica? Još uvek. E, pa dobro, evo ova dve karte. Samo na koje ime, šta pišemo? Neda. Neda, dovoljno, hvala Nedo. E, samo jedna sekunda, može nešto samo ukratko? Može. Nisam mogla malo pre da se uključim. Ajde, kažete. Samo da vam kažem, iz ogorčenja, mi Beograđani rođeni, da ne vređam, bolje žive Romi od nas, žive u naselju velikom, gde su dobili socijalne stanove, potpuno nove, ne plaćaju, žive na račun države i eto, javno da kažem to. Rekli ste? E. A što, sa kakvim ciljem? Pa zato što imaju prednost. Prednost imaju, bodove imaju i onda imaju prednost od svih nas koji smo bili. Zato nikad nisam govorila sam Beograđanka, ali moram sad iz ogorčenja. Mislim, u množini govorim. Nemojte iz ogorčenja, reći se sa ponosom. Trebali su da dobiju stare stanove i barake. Za njih nisu novi stanovi. Ne plaćaju kiriju, uništili su potpuno. Sad će potpuno uništeni stanove, ali imam prijateljicu tu da živi u tim zgradama. Ne znam kako da komentarišem i da li da uopšte bilo šta komentarišem. Vi ste rekli ste šta mislite o svemu tome. Hvala vam puno na uključenju. Dobili ste... I vama također, verujte mi da od srca to želim.
Da, evo, Neda što je pomenula da je u mladosti radila na sajmu, ja negde mislim iz priče neki sa ljudima da jednostavno, ajde, možda ću pretirati, ali ako kažem da ne postoji čovek u ovom gradu ili ovoj državi koji na neki način nije imao veze sa sajmom, da li je bio kao izlagač, da li je bio kao posetilac, da li je bio neko kao medij, kao što ste vi, pa ste sticajem okolnosti trebali da radite posao. To je da zaobići sajem. Znači, da li je neko radio na sajmu i tako, znači, sajam je veoma blisko povezan sa funkcionisanjem i čitavog grada i čitave države i to onako moramo negde uvek da imamo u malom mozgu kada pričamo o nekom sajmu, jer definitivno mislimo da su uspešni sajmovi jako važni za privredu grada, za privredu države, a nama je to preko potrebno. Da čujte, ako ništa drugo, novogodišnji vašar, pa ko je to mogao da zaobići? Jeste. Na sajmu, jest, tako bi? Tako je. Sa onim velikim Luna Parkom i... Tako je. Eto, Luna... Kako se zvala ono, balerina, ono gde nisam smela se penjati? Balerina i one, sad su te, da, malo su znapredovale te adrenalinske sprave. Sad neka su fala, jedno sam bio, ja sam se stisnuo, stavio sam onu šipku, pa misleći da je bolje da se to zategne lepo. I kad to krenuo da me, ajde, nećemo, o lepim stvarima ćemo da pričamo. Ne šokam i kaze dok ne probaš. Ne. Neka fala, tek to ne. A ne, to ne, ali sajmo automobila, to da. To da. Ajte sada vi, pa ćemo onda da se posvetimo malo osnovnoj temi, domaći zadatak. A ako ne stignemo danas, nastavit ćemo mi. Ima vremena. Odakle zovete? Halo, dobar dan. Ja zovem iz Kragujevca. Pozdrav Neš i gostu. E, hvala. Znači, što se sajma tiče, svaka čast, sajam kao sajam je nešto što nam treba, ali treba nam nešto malo pre sajma. Šta je to? Treba nam malo para da bi mi došli na sajam prvo, a onda i da bi kupili nešto na sajmu. A na sajmu nešto sad da kupite jedino auto? Pa ima na sajmu svašta, ali recimo auto. Kako da kupimo auto? A vi iz Kragujevca zovete? Jeste. Aha, interesantno. Pa imate tu ajde neku ponudu u komšiluku, nemate? Ponuda ima milion, ali para nema. Dobro, shvatili smo pojentu, šalim se ja malo, znate, malo bih nekako da otoplimo tu priču, ali ajde vi žestoko onda, nagazite po tome, šta ste htjeli da kažete? Pa šta sam htio da kažem, znači, svašta sam htio da kažem, zakasnio sam malo pre, u stvari nisam mogao da dobijem vezu kad je... Pa evo sad ste dobili sad, pa nema veze, recite sad što ima veze. Može, jel da? Pa može, kažete. Ovako, situacija je takva da... Naša vlast, naša država bi mnogo više morala da povede računa o ljudima kao što je gospođa koja je malo pre pričala o Slavskoj sveći. Dobro. Znači, definitivno neki socijalni programi, nešto što bi moralo da običan narod digne, pa bi onda narod mogao da dođe na sajam i da pogleda šta se tamo dešava i da nešto kupi. Vi ste to nekako povezali. Nije to loš način razmišljanja, međutim, neki podaci govore, uprkos svemu tome o čemu vi govorite, da naši sajmovi su isto tako mesto gde se prave dobri poslovi, narod odlazi da malo to pogleda, neko ima para pa nešto sebi može da priušti, ne mogu svi, to je tačno. Eto, ajde, neka vaš gost prokomentariše. Pa njega ćemo da pitamo. Pa da, evo... Šta on misli, koliko je moguće, koliko, u odnosu na broj stanovnika, koliko je potencijal da nešto više se desi ako... Slušamo. Ako jednostavno, kad bi narod, kad bi ljudi imali novca, koliko je šansa da... posećenost bude još veća i da kupovina bude još veća. Gde vi radite? Radite negde, izvinjam se? Ma, radim, šta radim, radim, ja sam... Pa, to vas pitam. Radim nešto, radim. Hvala puno na javljanju, u svakom slučaju. Hvala puno na javljanju. Evo, čućemo Aleksandra. Gospodin je u principu lepo počeo, sajmovi jesu mesto gde treba da, vi ste nešto nastavili sa tom pričom, gde treba da se vidi, treba se susretne ponuda i tražnja i treba da se stvori neka poslovna klima
da se nakon završenog sajma otvaraju novi saloni nameštaja ako je nameštaj u pitanju, novi proizvodni pogoni ako je industrija autodelova u pitanju, znači novi energetski neki centrale kada je energetika u pitanju i tako. Dakle, sajam generalno služi za poslovna ugovaranja i dogovaranja, a da se nakon toga, znači, naprave pogoni i potencijali da se razvija privreda. U tom slučaju će onda biti više mesta za zapošljavanje, bit će veće plate, bit će veće. Znači, to je suština nekog sajma. Naravno, svi posetioci obično su dobrodošli da se upoznaju sa nekim novim tendencijama kada su određene delatnosti u pitanju i da jednostavno, ukoliko imaju preduzetnički duh, krenu u svoj biznis, pa najbolje raditi za sebe, zar ne? Ako sam dobro shvatio, Aleksandre, nije samo sajam mesto za ISFUR, kako bi to rekli mladi, popularno, nego naprotiv, mesto i za ISFUR, ali i za sklapanje dobrih poslova. Upravo je to neka tendencija na koju će sajam graditi svoju viziju u budućnosti, da bude mesto poslovnih susreta, poslovnih dogovaranja, stvaranje klime, da domaća preduzeća mogu da povećaju svoju proizvodnju, izvoz, samim tim će se otvarati nova radna mesta. Poslovna klima veća i to se vrti onda i tako. Ajmo da pogledamo izveštaj o vremenu, da čujemo Lastu, pa da ćemo onda malo da se posvetimo konkretno o predstojećem sajmu automobila uz neke slike od prošle godine. Da pogledamo prvo kako nas vreme očekuje do kraja dana, to je važno. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. Do 15. marta vodostaji na Zapadnoj Moravi sa pritokama, Ibru sa pritokama, Južnoj Moravi, Toplici, Veternici, Jablanici, Nišavi, kao i na Velikoj Moravi, bit će u umerenom porastu i kretaće se između upozoravajućih nivoa i granice redovne odbrane od poplava. Na ostalim rekama Drini, Limu, Jadru, na Kolubari sa pritokama, Jasenici, Kubršnici, Crnici, Lepenici, Lugomiru, Resavi, Mlavi, Peku i Timoku, vodostaji će danas i sutra biti u stagnaciji i manjem porastu bez prevazilaženja upozoravajućih nivoa. Narednih dana na Savi kod Jamene, Sremske Mitrovice i Beograda vodostaji će se kretati iznad granica redovne odbrane od poplava, a kod Šapca iznad granice vanredne odbrane od poplava. U Beogradu danas oblačno, povremeno sa slabom kišom. Duvaće umeren severoistočni vetar. Minimalna temperatura 6, maksimalna dnevna 10 stepeni. U Srbiji danas pretežno oblačno sa kišom na planinama sa snegom. Više padavina očekuje se u južnim i centralnim predelima, dok će na severu biti uglavnom suvo. Duvaće umeren do jak severoistočni vetar. Minimalna temperatura od 4 do 8 stepeni, maksimalna dnevna od 8 do 14 stepeni. Nastavlja se period sa relativno nepovoljnim uticajem biometeoroloških prilika na hronične bolesnike. Pojačane tegobe mogu osetiti kardiovaskularni bolesnici i osobe sa oboljenjima respiratornog sistema i psihozama. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu glavobolje i neraspoloženja. U saobraćaju se preporučuje dodatna pažnja. Lasta, izvolite, dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Lasta danas 14.3.2016. vozi po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da u linijskom saobraćaju biće uključeno 538 vozila, a planirano 5344 povazaka. To uključeno prema pristiglim informacijama, svi naših dispečerskih centara saobraćaju se odvija bez zastoja, kašnjenja i utkazivanja. Danas nismo imali bez povaske. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas smo ispratili Pariz, Poreč, Beč, Split, Ljubljana, dolazci Göteborg, Cirih, Pariza i Rijeke. Za dodatne informacije o povasima, dolazcima autobusa kao i cenama karata, naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 334-8555. Dežurna ekipa Info centra svim vašim gledalcima želi prijatan dan, putnicima i voznom osoblju sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdačan pozdrav iz Info centra Lasta. E, dobro, hvala vam puno na ovom izveštaju. Mi ćemo sad naravno odmah da kažemo ono upozorenje, molbu, stari apel, vežite se, upalite svetla, upalite migavce pre nego što skrenete. Neka su svi drugi u kolima vezani zarad vaše sigurnosti i tuđe sigurnosti. Eto, to je taj apel. Pretpostavljam, Aleksandre, da se slažete. Apsolutno, bezbednost je na prvom mestu i neka stručna savjetovanja koja će tokom sajma automobila biti od četvrtka sa
kada se zvanično otvara za posetioce sajam, pa do sledeće srede su u najvećem broju slučajeva namenjena bezbednost i kako povećati bezbednost, kako naravno smanjiti te nesrećne slučajeve i tako, tako da, apsolutno. A sada bih predložio da pogledamo ovaj slide show. Vi ćete to malo da nam prokomentarišete. To je broj 5 za našu režiju. Dakle, ajde, neću ja, pošto ja ću sad to samo da prepričam, vi ćete konkretno direktno da navesti o čemu se tu radi. Dakle, broj 5, DDR, BG, Car Show, Slide Show, pokrivalica. E, to što ste stavili da ga režiju, samo još da pustite i to je to. E. Šta ženi čini srećim? To nam je ima muzika, ima muzika. E, aj sad. To nam je slogan novogodišnjeg sajma automobila. Naravno da je asocijacija na sajma automobila kao svojevrsni nastavak prošlogodišnje kampanje koju smo imali sa muškarcima. Tada su muškarci bili u prvom planu sa sloganom mesto na kojem muškarci plaču od sreće. da, se sećaš. Da. Sećam se. Tako da je ovo jedan logičan nastavak te kampanje sa jedne strane. S druge strane, hteli smo da definitivno skrenemo pažnju i ukažemo na pažnju da žene donose odluke o kupovini. Da žene... Da, znaš. Da žene, za razliku od muškaraca koji imaju možda više sumu u vidu performanse, ne znam, servis, ne znam, neke tehničke stvari, da žene ipak donoseći odluku u kupovini više gledaju na dizajn, na boju, na unutrašnjost, tako da... Na boju. Samim tim čine onako jedan značajan segment i vozača i naravno kupaca, što automobila, to i motora, skutera. Mislim, ja malo pre bila jedna devojka na motoru, mislim, to stvarno izgleda onako baš lepo. Tako da su žene više nego dobrodošle na ovogodišnji sajam automobila i želimo da posećaju sajam automobila u daleko većem broju nego što je to do sada bio slučaj. E sad ja predlažem da dogledamo ono što je sledeće pred nama, a to je dakle, sajam automobila 2015. Naravno ne može iz 2016. pošto još nije bilo. Ali to se dogodilo 2015. godine, to vam je broj 2 tamo negde na tom spisku koji sam napravio, draga režio. Ali ja predlažem, Aleksandre, da krenemo ovako. Misija, automobilski brendovi premijere, pa mesto brendovi i premijere, pa onda prateća industrija, komercijalna vozila, finansijska pomoć i usluge, prateći program. Da. Tako da, da pričamo u stvari pa evo, da, svim ti segmentima. Po nekoliko rečenica ćemo prateći ovu sliku od prošle godine. Pa dobro. Beogradski sajam ima tu privilegiju, odnosno DD Car Show, DDR BG Car Show, ovogodišnji naziv manifestacije sa sajmom motora Moto Passion, ima tu privilegiju da se odmah nakon ženevskog salona automobila održava. Tako da zajedno sa našim partnerom u poslu, to je asocijacija uvoznika automobila, imat ćemo priliku da dobar deo tih premijera vidimo ovde i u Beogradu. 40 premijera, kada su automobili u pitanju, će se pojaviti na Beogradskom sajmu. 40 premijera? Premijera, znači ovde na lokalnom tržištu. To su samo automobili. 35 premijera motocikala, skutera i kvadova će biti na Beogradskom sajmu. 3 premijere kada su laka dostavna vozila u pitanju. Dakle, sve ukupno 78 premijera. Mislimo da je to zaista jedan onako impozantan broj za jednu našu državu i za jedan naš grad. I definitivno smatramo da ovakva jedna manifestacija je zaista potrebna. Ovo je najveći sajam, regionalni sajam automobila, tako da definitivno je to nešto što još jednom čestitke i svim izlagačima koji su se potrudili da se predstave najboljem svetlu i naravno organizacionom timu sajma automobila. Ajte vi dogledamo ove slike, neka ostanu slike, ali javite nam se telefonom. Izvolite, odakle zovete? Halo? Halo? Da, dakle zovete? Beograda zovem. Da li ste raspoloženi da dobijete na poklon dve ulaznice? Ne, nije potrebno. Htio sam samo da se uključim, nisam mogao da dobijem kad ste imali prethodnog gosta. Pa kako da povežemo vašu priču sad sa ovim slikama? Ovo su najnoviji automobili od prošle godine, na prošlogodišnjem sajmu automobila u Beogradu. I šta vi sad kažete?
Mene ne interesuje sada, ali nisam mogao da dobijem uključenje kad je bio gospodin Janić, pa sam hteo da kažem samo, nije tema, da li mogu da kažem? Uh-huh. Da, slušamo. Trebalo bi ova vlada, pošto sam ovih dana imao problema sa zakazivanjem magnetne rezonance kičme, gdje se ne može u Srbiji, u Beogradu zakazati nigde, recimo VMA zakazuje za iduću... Ništa, samo trenutak, ajde da prekinemo ovaj stari show, nastavit ćemo, kažem režim. ...kosta za novembar, a svugde tu može, kad se plati 12.000, da se uradi za 5-6 dana. Da li je to u redu od naše vlade? A šta je vlada pogrešila, nisam čuo? Pa trebala bi na tome nešto da radi, da se kupe ti aparati, da se kupe gdje može da se radi. Da se čeka po par mjeseci, a ako se plati, može se 12.000, može se odmah raditi. Je li to u redu? Pitate mene? Pa ne znam što ja da vam kažem. Mislim da, eto, čisto da se čuje. A ne, to što ste rekli, to se čulo sad, svakako da ste rekli, naravno. Da, da. Eto, recite mi samo, jeste vi penzioner? Da li to nije bilo potrebnije da se radi nego da se zgrade škole po Republici Srpskoj? A što grade da se škole ne grade? Po Republici Srpskoj. A šta fali da Ova se grade škole? Ova naša vlada gradi škole po Republici Srpskoj. Pa šta vas to boli, što je to strašno? Pa to su naši ljudi. Pa hvali, radi za svoju državu. Ako treba da se pomogne, treba da se pomogne. Pa nekada u nekim nepogodima treba da se pomogne. A škole nisu gradnje. Kupi aparate u bolnici da mogu naše građanstvo da se leči. Ne slažemo se tu nikako vi i ja. Nikako se ne slažemo. Znate, silom prilika jednom tokom ne tako davne istorije došlo do te crte na Drini. Ne možete podeliti tako narod. Dao Bog da imamo dovoljno para i za tamo škole i za ovde škole. I oni također. I ovde i tamo. Mislim da je to nešto što se ne može tako gledati. Ja tako mislim. Vi mislite kako god hoćete. Tema nam je ovom trenutku sajam. Ja bih volio da se malo zadržimo, Aleksandre, kod toga. Imamo ove socijalne probleme. Ljudi se javljaju. Otvorene su vrata. Što da radimo? To je tako. Pa jeste, da. Nažalost, takva je situacija. Ja shvatam ljude da se teško živi tako, ali evo, svako na neki način, na najbolji mogući način kako zna i ume, pokušava da napravi za sebe i za svoje okruženje neki boljitak. Ali kad kažeš što otvorili škole, slušajte, da je naša vlada otvorila škole u Sahari, ja bih to pozdravio, jer za decu, gde god da su deca, pa kad nešto uradiš dobro... Obrazovanje je osnova za sve dalje kasnije, pored naravno obrazovanja i onoga što izlazi iz porodice, iz kuće, ali i obrazovanje je definitivno nešto na čemu se temelji jedno zdravo društvo, jedna zdrava privreda, tako da što više... Ja ne bih delio tako to, što tamo njima, što ne nama, ali nema veze, ajde, to vi ste rekli šta vi mislite. Ajmo da vidimo šta vi mislite, izvolite, halo. Halo. Da, izvolite sad vi. Pa ja bih želio samo malo da prokomentariram kompletnu priču i da je uobličim u varijantu da nema i oni i mi, nego jednostavno da je to jedna grupacija koja mi moramo da djelujemo skupa i na taj način da furamo naprijed. Prema tome, dijeljenje po nekim tamo osnovama nema nikakve osnove za našu regiju, jednostavno. Nema ni u automobilizmu, niti uopštoj nekoj priči. Tako da iz Sarajeva, evo ja poručujem, iz Sarajeva, znači, hajmo skupa, ako ne budemo, znači mi smo donji, a ako budemo skupa, vjerovatno ćemo negdje doprije. Eto tako. Hvala vama, dragi prijatelju. Ne znam ni ko ste, ni šta ste, jedino ste rekli da ste iz Sarajeva, ali ste rekli pravu stvar. Veliki pozdrav za Sarajevo. Mislim, probali smo da se delimo, pa smo vidjeli da nam to i ne ide baš najbolje. Tako da, veliki pozdrav za Sarajevo. Odavde iz Beograda, dakle, za svi... Ajmo da pogledamo. Sad me ovo malo... ušli smo u neku priču, ali neminovno da možemo tako uvijek da uđemo u neku priču. Tako je to. Jeste, sajam je divna manifestacija. Trebalo bi da se skupe prijatelji na takvim manifestacijama i da se ne pravi nikakve podele u tom smislu. Naravno, na Beogradski sajam dolaze ljudi iz Sarajeva, iz Zagreba, iz Skoplja, iz Tirane,
iz Prištine, dakle, na sajmu jednostavno takva neka granica ne postoji, jednostavno posao i biznis ne poznaje granice, ekonomija ne poznaje granice i tako treba da bude. Jer jednostavno i običnom narodu će biti daleko bolje ukoliko tako bude. Automoto Savez Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Kiša je prestala da pada, što je donelo dobru prohodnost puteva i uglavnom suve kolovoze. Početak radne nedelje, veći broj vozila i pojačan saobraćaj očekujemo na autoputevima i glavnim putnim pravcima. U Vojvodini vozače pored suvih kolovoza očekuje i dobra vidljivost. Jedino na putevima koji prolaze pored kanala ili reka, moguća slaba jutarnja sumaglica. Dobra prohodnost puteva očekuje vozače i na širem području Beograda, kao i u istočnim krajevima Srbije, sa upozorenjem na učestale odrne kojih ima na Đerdapskoj magistrali, mogući su i na putu od Paraćina ka Zaječaru preko prevoja Čestobrodica, na području Majdanpeka, ka Staroj planini, Rtnju i Soko Banji. Saobraćaj je usporen, ali nije obustavljen u Đunisu, gde se izlila reka Južna Morava, pa se na kolovozu nalazi veća količina vode. Dobra prohodnost puteva očekuje vozače i u područjima koja su pogođena poplavama centralne i zapadne Srbije u regionima Bajne Bašte, Užica, Nove Varoši, Ljiga, Kraljeva i Novog Pazara. U ovim područjima preporučujemo vožnju po danu i uz korišćenje glavnih putnih pravaca. I dalje je zbog veće količine odrona zatvoren put Čačak-Zeoke-Guča, alternativni put koji u solidnom stanju vodi od Čačka preko Graba i Rogače do Guče, a zbog oštećenog kolovoza zatvoren je put Brusko-Šumlija u blizini mesta Blaževo. Na jugu i jugoistoku Srbije vozače očekuje dobra prohodnost puteva, ali uz veću opreznost za volanom u Grdeličkoj i Sićevačkoj klisuri zbog mogućih odrona i manjih bujičnih potoka koji nanose zemlju na kolovoz. Magla smanjuje vidljivost na Zlatiboru, a slab sneg provejava jedino na Kopaoniku, koji za sada bitnije ne utiče na obavljanje saobraćaja, ali podsjećamo na obaveznu upotrebu zimske opreme. Prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima nisu duže od 20 minuta, a prema podacima koje smo dobili od Uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji zabeleženo je 57 saobraćajnih nezgoda u kojima je 30 osoba povređeno. Vozačima preporučujemo da se pre puta dobro informišu. Na našoj mapi koja se nalazi na našem sajtu ams.org.rs mogu provjeriti prohodnost svih puteva u Republici sa trenutno aktuelnim izmenama kao i okvirno vreme zadržavanja na našim graničnim prelazima. A tu smo i da vam pomognemo ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacija iz oblasti saobraćaja. Vozačima želimo srećan put. Svako ima pravo na sopstveno mišljenje. Tema nam jeste Beogradski sajam, ali ja ne znam šta ćete vi sada da kažete. Izvolite. Dobar dan, gospodin Nešo. Jako mi se sviđa ova vaša emisija. Hvala. Ali stišate televizor. Hteo sam da kažem, ja sam vozač sa 41 godinom, u penziji sam, a sad taj... Stišajte televizor da bolje se čujemo. Morate stišati televizor, još jednom. Evo, isključio sam da vam kažem o čemu se radi. Vezano je za saobraćaj. Ajde. Sad, ja sam u 18 zemalja bio u međunarodnom saobraćaju, radio sam nekad u auto, prevozu, Čačak, to sve nije važno. Sad, moj stari sin, vaš imenjak isto Nesa, vozi Mercedes, što je najnovije generacije Euro 5 Tandem. Prošle godine je bio... Malte ne u sve zemlje, Bugarska, Albanija, Rumunija, Mađarska, Poljska, Češka, dobro. Nemačka, Francuska, a najviše išu u Italiji. I tu u našem ovom regionu, ja zovem iz Aranđelsa, vraću robu iz Italije u ovom za zastavu. I šta je poenta, moramo skratimo malo. Evo, skratit ćemo. Ja bih jako želeo da pozovete ovu Zoranu, našu ovu ministarku saobraćaja, jer uveli su ove godine da ne možete imati, da radite u međunarodnom saobraćaju ako nemate najmanje tri kamiona. Aha. Samo recimo moj drugar, kod koga moj sin vozi, ima dva Mercedesa, mm-hmm. I toliko mu je problem. Ne može da dobije dozvolu, da imaju recimo za ovu godinu oko 40 tura za Nemačku, ali ne može da radi, ljudi ne daju im dozvolu za rad, jer uslov je
da imaju tri kamiona. Pa nek kupi neki polovnjak, bre. Pa ne može, jer to je međunarodno, to mora bude pravi kamion. A pravi kamion, samo motor. I sad da vam nešto kažem. Interesuje me, ako taj neki Živković može dobije 500.000 evra tamo za neko vinograče, da napravi i da ga nikad i ne koristi u sasvim druge svrhe, što ne pomoglo, bre, ljudima koji imaju posao za rad. Dragi prijatelji iz Aranđelovca, hvala na javljanju, čuli smo, poentu su shvatili, pozvaćemo gospođu Mihajlović Zoranu, pa kad bude došla, dobrodošla. Hvala vama na ideji. Da, evo, ja bih se samo nadovezao na gospodina koji je pomenuo neku problematiku vezano za taj profesionalno, profesionalce koji voze privredne kamione i tako. U okviru sajma automobila biće održana dve tribine. Poslovno udruženje Međunarodni transport organizuje tribinu u petak sa temom novog zakona o radnom vremenu posada koje voze kamione, a u ponedeljak je takođe tribina koja se odnosi na temu školovanje profesionalnih vozača, tako da sva javnost koja je zainteresovana da razgovara na tu temu je dobrodošla. Dakle, petak i ponedeljak, naravno na sajtu Beogradskog sajma imate sve detaljnije informacije o satnici i dešavanjima tog, da kažem, pratećeg stručnog programa, ali definitivno su to neke teme o kojima treba pričati i jednostavno treba razgovarati o tome, skrenuti pažnju na probleme koji muče pojedince i naravno i firme, i upravo u tom smislu i ovaj sajam ima jednu novu dimenziju da pokreće i te neke stvari koje možda nemaju priliku da se uvek o tome razgovara. Naravno, pričamo o Beogradskom sajmu automobila, na više nivoa je strašno, kad može čovjek to nekako da podeli na više nivoa, pa kažem i tema i priče i možemo da pričamo sada, pre svega cilj organizatora, evo piše, ja sam od vas ovo pripisao sa vašeg sajta, cilj organizatora Beogradskog sajma da u saradnji sa Srpskom asocijacijom uvoznika vozila i delova i kompanijom DDR Novi Sad, generalni sponsor ove manifestacije, predstavlja najnovija dostignuća kompletne automoto industrije. Jeste, da se vratimo na tu priču. Znači, da se vratimo i na tu priču, da. 78 premijera, će biti od 17. do 23. marta na sajmu. Naši partneri u ovom poslu su se potrudili da to zaista bude kako treba. Spisak svih premijera je opet na našem sajtu. Ja ne bih sad navio sa detaljima, ali definitivno tri atrakcije moramo pomenuti. To je onako nešto iznad svih vrhova, tako da kažem. Prvo je svakako premijerno, prvi put u Srbiji, znači brand Bentley će se pojaviti na Beogradskom sajmu, tako da to je onako jedna... Koliko Bentley stiže? Pa, automobili još uvek nisu stigli na Beogradski sajam, ne znamo tačno koliko će, ali... Ne, da rezervišem jedan, to sam teo da... Nešto ti ćeš imati prvi priliku da, ako si zainteresovan, da naravno, te kako ne. Preko reda ubacimo tamo. Još jedna atrakcija, to je automobil koji je najnapredniji, verovatno ikada, najnapredniji automobil koji je ikada bio na Beogradskom sajmu, to je Toyota Mirai sa pogonom na vodonik, kada pričamo o nekoj budućnosti. I treća atrakcija, ne najmanje važna, naravno je automobil, koncept sportski automobil Sirma, koji je napravljen u jednom jedinom primjerku, dakle jedini primjerak na svetu, pojavit će se ovdje na Beogradskom sajmu. Posetioci će imati priliku zaista da ga uživo vide. Mi smo videli na slikama, znači to nešto izgleda onako potpuno fascinantno. Znači on tako dobro izgleda, imate inače napravljen u Evropskom institutu za dizajn u Torinu. Ponavljam, u jednom jedinom primjerku, tako da eto, to su neke atrakcije. Kao vizija budućnosti ili šta? Služi jednostavno da da pokaže i ukaže na neke tendencije koje će se dešavati u nekoj budućnosti, a sa druge strane uglavnom su to automobili koje su neki momci i neki školarci pravili, tako da ti instituti za dizajn stipendiraju te ljude koji naravno kasnije krenu da rade u kod proizvođača automobila, ali se njihovo znanje o dizajnu apsolutno primenjuje i to vrlo, vrlo stručno i na vrlo
dobar način, jer dizajn je definitivno nešto što nosi prevagu na kada su automobili u pitanju, ali i kada su ostale neke druge stvari u pitanju. Možda da pomenemo još neke događanja posle sajma automobila. Kakav je plan? Pa evo, samo još nešto vezano za sajam automobila. Poklon svim porodicama 22. marta, Family Day, kada deca sa svojim roditeljima mogu da uđu za samo 500 dinara, to je eto poklon Beogradskog sajma. Jednostavno znamo da je besparica, znamo da zaista postoji i ljudi koji bi voleli, a nemaju možda mogućnosti. Znači, za 500 dinara četvoročlana, petočlana, šestočlana porodica može da uđe na Beogradski sajam i da pogleda ono što je zanima. Tradicionalni izbor za najlepšu hostesu je u ponedeljak 21. Tako da, eto, bit će puno zabave, za puno sadržaja, nagradnih igara i raznih nekih drugih neočekivanih i očekivanih iznenađenja. Ima ono automobil nešto na kartu? Mislim da nemamo zvaničan izbor, zvaničanu dodelu nagrada, ali bit će drugih nekih nagrada, bit će motocikala, bit će drugih nekih, opet kažem, nagrada. A što znači, bit će zanimljivo, to je to? Bit će interesantno. Jednostavno, dešavanja stalno stižu na Beogradskom sajmu. Posetioci i gledaoci vaše televizije mogu da se informišu na našem sajtu. Mogli su da dobiju i karte. Mogu i karte da dobiju. Četiri karte ukupno još imamo. One su po 600 dinara vredi ovo. Jedna karta je 300 dinara. 300 i 300, 600 za ulaz peške, ne kolima. I onda, ako još imate vremena, ne znam koliko, ali minut dva sigurno. Koliko? Tri. Tri minuta. Za tri minuta možemo da to damo, ako ne, verujte mi da će naći ko će to. Ljudi dolaze peške, verovali da. Telefonom neko peške, no dobro. Koje su to sad sledeće manifestacije pred nama? Mada ćemo se, sada smo utrli put našoj saradnji, komšija. Češće da pijemo kafu i da se družimo i da ćaskamo. Odmah nakon sajma automobila 30. marta počinje sajam Nautike, opet lepotanije ovog puta koji se voza na rekama, jezerima, morima, u segment lova i ribolova, tako da eto, to smo nekako povezali. Mislimo da će biti jako interesantno. Naravno, onda ostali si sajmovi, ostale manifestacije koje nikako ne smemo zaboraviti. Početak aprila je namenjen našim najstarijim sugrađanima i sunarodnicima. Sajam 55+, tako smo ga nazvali, treće doba, od 1. do 3. aprila. Nakon toga sajam hortikulture od 7. do 10. aprila, jedan prelepi sajam i vizualno cveće, sadnice, voćke, zimzeleni, četinari, znači sve to imaće posetioci priliku da, nadamo se, i pazare i pogledaju po beneficiranim cenama i da jednostavno ulepšaju svoj život. Naš narod, kada kaže ide na sajam, odmah pomisli na onaj red Leskovački ovaj, Leskovački onaj, to se tamo tradicionalno ne lišavate takvih mirisa. Pa ima, ali to onako u umerenoj meri, da kažem, malo je to onako uređeno, da kažem, nije to više onako kao što je. Stiga me jedna velika nezamerka, nego pitanje, šta je sa onim bazarima? Pa bazar funkcioniše, bazar funkcioniše u dve hale, u halima 7 i 8, da. Funkcioniše u halama 7 i 8, Njegov slogan se nije menio svih ovih godina, bazar preko cele godine, vikendom i praznikom, od 10 do 20 časova, dakle, specifična roba na bazaru. Kada god nešto ne radi, možete doći na bazar i tu pazariti šta vam treba. Mi ćemo se družiti intenzivno na Beogradskom sajmu automobila, već vidim, jer tamo je zaista jedno sada mesto na koje jednostavno mora čovjek da ode da malo vidi. Znate kako to ide? To se zove zakon privlačnosti. Mora čovjek da dobro poželi nešto i onda nekim tajnim kosmičkim energetskim putevima se ta želja, ali moraš da poželiš. Pa jeste, da. Želja je suština. Želja i potreba je suština. Jednostavno, ok, internet je donekle malo zamenio to, ali kada mora se dođe na sajam da se pipne, da se omiriše ta boja novog automobila i tako. Da, uz lepe hostese, da, sve to. Aleksandre, hvala vam. Hvala vam što ste danas bili sa nama. Naravno, sutra se ponovo družimo. Neki drugi naši gosti, neki drugi prijatelji su ovde. I vi, naravno. Prijatno.